U ove dane posta prosto je neizbežno ovo jelo pasulj na vodi. Ja sam recept dobila od mog prijatelja koji je boravio na Hilandaru. Tako da sam napravila ovaj moj pasulj na vodi baš onako kako to prave monasi na Svetoj Gori. Za ovo jelo koristila sam pasulj, šargarepu, crni luk, beli luk, dosta praziluka, ljutu papričicu, 1 deci paradajz soka, soli, bibera, majčinu dušicu i na kraju sam dodala sitno seckani peršun. Želim da kažem, to domaćice već znaju, da pre kuvanja natopila sam pasulj i on je stajao u hladnoj vodi par sati. Zatim sam oprala, nalila opet hladnom vodom i nastavila sa povrćem da kuvam. Kada je pasulj kuvan, ostavila sam malo da stane i poslužila. Predivnog je mirisa, ukusa, ma fantazija prosto. Danas uz ovaj pasulj ja sam napravila jednu zaboravljenu salatu koja se pravila takođe u mom rodnom selu. Bar moja baka je pravila od bele rotkve i prazi luka, malo soli i sirčeta. Ja sam ovu salatu malo oplemenila pa sam dodala orahe. Uz ovaj današnji ručak ja imam takođe jedan kolač na vodi. Recept dolazi takođe sa Hilandara. Koristila sam za ovaj kolač brašno, džem od kajsija, sodu bikarbonu, suvo grožđe, cimet i mlaku vodu. Pekla sam ga 30 minuta na 180 stepeni. Kolač je fantastičnog ukusa i mirisa. Toplo ga preporučujem, možete da napravite slobodno i kad nije post, bit ćete oduševljeni. Ovo bi bio moj današnji predlog za postni ručak na vodi za vreme našeg božićnog posta. Ja vam želim prijatan vikend, svako dobro, budite zdravi, veseli i srećni, napravite i uživajte u ovim jelima. Hvala na gledanju, zapratite kanal ako već niste. Lijep pozdrav šaljem iz Beograda. Prijatno!